Jedan od osnova za kanonizaciju svetih je poštovanje narodno i čudesa koja se dešavaju oko moštiju podižnika vere i blagočestva. I u poštovanju blažene matrone vidimo veliku narodnu ljubav. Ljudi iz različitih mesta dolaze da bi se uklonili ovoj podižnici vere i blagočestija i po svojoj veri dobijaju ono što traže. Nema kraja reke ljudi koji idu u svete blažene matrone.
разных мест приходят, чтобы поклониться этой подвижнице веры и благочестия, и по вере получают просимое. И нескончаем поток православных верующих, которые идут к святым мощам Святой Блаженной Матроны Московской. Sveti Pokrovski manastir dolaze stotine ljudi, svako sa svojim problemom i nesrećom. Dolaze kod moštiju male, krhke žene koja nije tako davno živjela među nama. Matrona je smirna.